I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na ovaj video, danas ćemo da igramo igricu koja je slična kao Kanteru ili Let's Go. Nek mi bira samo. Ajde, ovo. Sad ću ja spawn, ovo inače igra neki drugi igrač. What the fuck? Treba da izaći. Ok, new game. Omiljena mapa. Start. Reklame. Reklama. Starting game. Već je ovaj, oni omiljeni. Ok, imam samo 7. Ja sam mogao kupiti moj omiljeni pištolj. Ovaj, što ima, brate, prigušivač. Stavit ću prigušivač, čekaj, stavio sam ga. Dobro je, ubio sam dvoje. A, to je moj. Dobro. Znači, reklame, moja, da. Ubio sam. Nekako mi se čini da bez ovog bre... Bez ovog, kako se zove čoveče? Prigušivač. Da li imam više damage. Moj. Dobro. Znači nema da izgubim jednu. Dobro, zbučio sam ga. Onda dalje. Ovaj game traje, mislim svaki game traje koliko god hoćete. Da smo pojeli, nas 5, ostalo njih 0. Dobro, idemo sad u shop. Gdje ću da uzmem snajper. Ovaj najbolji. Da vas vidim sad. Idemo ga gledati. Čučnuđu. Dobro, idemo s neki tako. Na server smo već pogledali. Ne, nisam uspio da ga naciljam. Aj, please, ima i para da uzmem opet ovaj sniper, odličan. To imam. Ok, uzimam ga opet. Preću. Ne gledaj ga, čuš. Gled. Ovo moj. Shit. Nisam uspio da ga naciljam. Aj, baš smo povedali, ako isto. Ajde više. Dobro. Idemo ovdje. Uzmem sad kalaš. I on je mogu ovaj odbit. Ništa da ću ovaj. Evo nisam davno igrao s kalašem. Nagledaj. On je mogu dva. Prigušivač. A ne treba. Dobro, to je moj. Ne tamo. Dobro, nije.
Kalaš mi je puška, ono, za 10. Molim tu pušku. Evo. To je moj. Evo protivnik. Koliko? Jedan health mi je ostao, ladno. To mi sad ja tvoj. Nije sam budala. Bravo. Znači, izjednačeno je. Dobro. U rundu je izjednačeno. Znači, šta sad uzimam? Uzimam ovaj jači kalaš. Nikad nisam igrao sa njim. Ma ne gledaj ga više. Ozbiljno. Zdravo opet. Dobro. Zovem se Naruto, iako mi je umiljeni lik iz Naruta i tači. Šta ima se? Šutam. Šta mogu da uzmem? Šotka neka možda. 3500. Može, ne da šotka 3500. Da svim sad. Ne gledaj je. Okej. Četiri health. A shit, nisam na vreme. Što se ovdje upišu materi? Ne šaj sad, sačekaj samo trenutak. Ok, izmijeniti izglapao neki telefon. Sad da ću opet običan kalaš. Sve ona ga gleda, a dobro neće. Škidar. Go, go, go. Idemo. Idemo. Ma da. Pobedili su, fuck. Nemoj kalaš. Znači kalaš propao kroz grafiku. Šta mogu da kupim? M4 A4. Opa. Nema svoj nepak. Sranje. Pa kako me ubiju? Ko me ubio sada? A ti si me ubila. Ima tako. Lako da tu ubijem. Samo da se sponu. Evo sponu sam se. I kontroli ste igru vjerojatno do sada. Okej. Imam neki snajper od dve. Možda ću ovaj naobičiti. Lački snajper.
sad, ne? Skinuo sam ga. Bog je bre. Moj snajperovi mašine. Ne su moram, ne su mi dobro. Gotov. Rastimo. Neću. Ubijem neko snajper. What the fuck, što je taj različio? Neko mi ubije snajper. A ne znam, imam sad za ovaj najskuplji snajper. Ajde. Tu 8.000. Imam za najskuplji. Ne gledaj ga čoveče. Odmah neko valja. Jesam mi ubio? Jesu. Češ kider. Kada on gleda? Čuče. Tako. Reloadaj. Dobro. Go. Dobro. Ok ljudi moji, pobedili smo ovu rundu. Ako ste uživali u ovom videu, bacite like i subscribe ili ćete završiti kao ovaj ovdje lik. Ne šlim se, znam da živite. Ili ko onaj tamo lik. Ne tako. Ćao.